Ćao, izvini. Snimam YouTube video. Tražim najlepšu konobajicu u gradu. Pa ako možeš samo da se predstaviš za moj kanal. Jer mislim da sam našao. Nisi našao, verujem mi da nisi našao. Kako se zoveš? Jefimija. Jefimija, ja sam Vlada, drago mi je. Dobro. A možeš da me zoveš kad god hoćeš. Zovem se Vlada, ali možeš da me pozoveš kad god hoćeš. Nađi me na kanalu Travel with Vlada. Izbacit ću taj video na Instagram. Izvini, snimam video klip, imam 2 karte za Tajland, smeštaj je obezbeđen, ali Turkish Airlines mi je rekao da jedini uslov za te 2 karte jeste da povedem najljepšu devojku u Novom Sadu. Šta ti imaš da kažeš na ovo? Hvala puno, ali već imam put gde ću da idem, izabran imam godišnji sledeće nedelje, tako da... Hvala ti puno na tvom vremenu. Ništa, morat ću sad da idem sam na Tajland. Naći ćeš nekoga, sigurno Novi Sad je puno lepih devojaka. Ćao, izvini, jel može pomoć? Pozivao mi je, ali ne zbog vrućine, nego zbog tebe. Dobro, hvala. Kako se zoveš? Ljudi, rekao da je dobra fora, idemo, napredovo sam. Ćao, kako si? Baš ti lepo stoji ta haljina. Danas snimam klip, prilazim devojkama i dajem im komplimente u Novom Sadu. Ali tebi stvarno dobro stoji ta haljina. Hvala. Prijatno. Ćao, izvini, jel može pomoć? Pokušavam da nađem put do tvog srca, pa sam mislio... Lepo se prevedi danas. Okej, ljudi, postajem sve bolji i bolji u ovom. Ljudi, šta da vam kažem, nisam se proslavio, ali sam dao sve od sebe. Travel with Vlada, bit će bolje. Bangla fucking Dex. Ćao.